Moram, dragi prijatelji, da prokomentarišem ovo što je danas bilo na sednici Odbora za Kosovo i Metohiju Skupštine Srbije, gde se nije pojavio ni jedan medij iz Beograda, odnosno iz naše države. Nikog od novinara danas nije zanimao izveštaj radne grupe koja se bavila počinjenim zločinima nad našim stanovništvom na Kosovo i Metohiji, dakle nad Srbima i nealbancima, i mislim da je to nešto što je strašno. Treba da bude sramota sve one urednike koje nije interesovalo danas da pošalju bar nekog da izvesti sa ovog odbora, a pogotovo da bude sramota onaj deo opozicionog dela medija u Srbiji koji uopšte ne zanima ništa kada su u pitanju zločini počinjeni nad našim narodom, ali da se diskutovalo recimo o Srebrenici, da se diskutovalo o nekom zločinu koji su počinili neki pojedinci iz pripadnika srpskog naroda, onda bi sigurno odziv medija bio potpun kada je u pitanju taj deo Šolak Đilasovih medija. Dakle, jedna velika sramota. Mislim da dok mi Srbi ne počnemo sami sebe da poštujemo više, ne mogu ni drugi da nas poštuju mnogo više. Veliki pozdrav.